Dobar dan. Ja sam Ana Manojlović, a vi gledate Beogradsku hroniku. I ovaj petak smo iščekivali koje mere će doneti krizni štab i čini se da ponovo niko nije zadovoljan kompromisom koji je postignut. Najveća odgovornost je i dalje na nama samima i zavisi od toga koliko ozbiljno shvatamo ovu situaciju. Bilo kako bilo, vikend pred nama je onaj u kome zbog pandemije ništa neće raditi osim prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih pumpi. Neće biti ni kulturnih, niti sportskih manifestacija. Krizni štab je jutros trenutnu epidemijsku situaciju ocenio kao vanrednu, pa od ponedeljka na online nastavu posle srednjoškolaca prelaze i stariji razredi osnovnih škola. Preko vikenda, odnosno za dane vikenda, u subotu i nedelju, ćemo nastaviti sa sastancima, konsultacijama vezanom za ono na koji način ćemo sprovoditi mere od ponedeljka. U ponedeljak očekujemo verovatno u jutarnjim satima novu sednicu kriznog štaba gde bi govorili i razgovarali o merama koje će važiti tokom sledeće nedelje. I nadam se da ćemo kroz ovo sve što smo planirali, odnosno što je preporučeno za vikend i što ćemo verovatno merama kroz sledeću radnu nedelju uspeti da nemamo povećanje broja novo zaraženih u eksponencijalnom nivou. Virus jeste u cirkulaciji, situacija epidemiološka je vanredna, ali se nadamo da ćemo uz poštovanje mera i da ćemo uz ono što je najvažnija i najbitnija stvar u ovom trenutku, a to je vakcinacija, uspeti da se izborimo sa tim da broj novo zaraženih, odnosno svi onima koje je pomoć neophodna u ovom trenutku, zdravstveni sistem Republike Srbije može da adekvatno zbrine. Iskustvo pokazuje da su najveće gužve u kafićima i tržnim centrima upravo dan ili nekoliko sati pre početka restriktivnijih pandemijskih mera. Sanja Belović je večeras otišla do tržnog centra Ušće. Proverava kakva je situacija 3 sata pred zatvaranje tržnih centara u Beogradu. I Sanja, da li je gužva uobičajena za kišni petak popodne ili je veća nego obično? Gužva je veća nego obično i imate priliku da vidite da ljudi u talasima ulaze u tržni centar. Puno je i u tržnom centru u Ušću. Meni je žao, nismo dobili dozvolu od tržnog centra da snimamo unutra, ali verujte mi na reč da kolone ljudi u prethodnih sat vremena munjevito ulazi u tržne centre, pošto naravno oni rade do 20 časova večerasa, kao što si sama rekla, od 21 čas večeras pa sve do ponedeljka u 6 sati ništa neće raditi sem prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih pumpa. Pumpi dosta mladih, dosta i starijih osoba žure kako bi obavili poslednje kupovine u tržnom centru, ali nije samo gužva u tržnim centrima, gužva je i na ulicama glavnog grada. Kiša je počela da pada u glavnom gradu u jačem intenzitetu, a možete videti raskrsnicu Milentija Popovića i bulevara Mihajla Pupina, da je tu jako velika saobraćena gužva, dosta je velika gužva na svim prilazima tržnim centrima, naročito tržnom centru Ušće, blokiran je skoro i most izlaz na Gazelu, Pančevački most takođe u pravcu ka gradu, autokomanda standardno, onaj spust na autoput iz uprave saobraćajne policije, s obzirom da je petak, apeluju da budite strpljivi i pažljivi i da vozite obazrivo. Ana. Hvala ti, Sanja. Videli ste kako je trenutno u gradu i u tržnim centrima koji se zatvaraju u 21 sat. A za nešto više od sata u COVID sistem ponovo ulazi deo kliničko-bolničkog centra Zvezdara. Medicinski deo kriznog štaba tražio je da ove restriktivnije mere traju najmanje 14 dana. Sačekat ćemo ponedeljak da vidimo šta će odlučiti. Biće u emisiji još reči o merama i koroni, ali nisu to jedine teme o kojima ćemo vam popuniti ovo popodne. Koliko su građani Beograda bezbedni i o tome se danas razgovaralo na sednici Skupštine grada. Na najvišoj tački u Beogradu sedi Milisav Ristić, on je kranista i njegovo radno mesto je 197 metara iznad zemlje. Bili smo jedina televizijska ekipa koja ga je posetila na poslu.
Skoro 200.000 pratilaca na Facebooku, ceo tiraž knjige je rasprodat za 3 nedelje. Upoznaćete damu koja stoji iza istorijskog zabavnika. Bezbednost u gradu bila je glavna tema na sednici Skupštine grada Beograda. Na dnevnom redu je bio i rebalans budžeta. Verovali ili ne, u gradskoj kasi u pandemijskoj godini ima viška. Govoreći o bezbednosnoj situaciji u Beogradu, ministar Aleksandar Vulin je na sednici Skupštine grada izneo podatak da se 27% svih krivičnih dela u našoj zemlji izvrši u glavnom gradu, ali da ih je prošle godine bilo 16,4% manje nego 2019. Prema statistici, Beograd je bezbedan grad. Na tome što u gradu od 2 miliona stanovnika za godinu dana ima 5 mafijaških ubistava, koja su pritom sva razrešena, mnogi bi mogli da pozavide, rekao je ministar, ali on ipak nije sasvim zadovoljan. Očekivati da nema kriminala nigde i da očekujete da nema ubistava i da očekujete da nema takvog ološa kao što su Belivuk Miljković. Uvek će toga biti. Ali na nama je da skratimo vreme njihovog trajanja i da sva krivična dela koje učine rasvetlimo u najvećoj mogućoj meri. Svuda vidite policijske automobile sa rotacijama. Da bismo bili vidljivi, samo da nas vidite, da znate da smo tu. U Beogradu se 2020. godilo 16 teških ubistava i to je jedini porast u broju krivičnih dela u odnosu na prethodnu godinu. Što se tiče broja krivičnih dela iz oblasti opšte kriminaliteta, njega ima 18.474 i smanjen je za 3.593 dela. Opet se sve vrti oko 16,3% i to su jedni pozitivni pokazatelji, ogledaju se u smanjenju krivičnih dela protiv života i tela, protiv polne slobode za 3,5% i protiv imovine. Bezbednost građana je zajednički posao i grad će dobru saradnju sa policijom nastaviti između ostalog i izgradnjom nove zgrade za vatrogasnu stanicu na Novom Beogradu, rekao je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Obezbedit ćemo sredstva za kupovinu jednog patrolnog čamca koji će zajednički koristiti komunalna milicija i rečna policija. Razgovarao sam nekoliko puta o tome i sa ministrom Vulinom da izmenom zakonskih propisa dođemo u situaciju da grad Beograd može dodatno da finansijski stimuliše policajce koji rade na teritoriji grada Beograda. Konkurs za zapošljavanje 170 pozornika u glavnom gradu dodatno će doprinati bezbednosti i sigurnosti. S jedne strane, obračunu sa najtežim formama kriminala i da je tu govorio o dobrim rezultatima koje je naša policija postigla u prethodnom periodu. S druge strane, ministar je govorio i o tom nekom konkretnom odnosu između policije i građana na nivou čak i empatije, gde jednostavno te neke sitne probleme koji sugrađani imaju, na kojim policija radi i na tom odnosu koji treba da bude kao što i jeste dobar. Odbornici su usvojili rebalans budžeta koji je povećan za 7,9 milijardi dinara, od čega je opštinama namenjeno 1,8 milijardi. Deo koji pripada gradu biće potrošen za ulaganja u infrastrukturu, kupovinu novih autobusa i projekte za poboljšanje energetske efikasnosti. 250 miliona biće izdvojeno za rekonstrukciju fasada u zaštićenim zonama, a za zamenu postojećih sijalica LED rasvetom 360 miliona dinara. 700 miliona namenjeno je rekonstrukciji Muzeja grada Beograda, a 400 miliona za nabavku tablet računara i elektronskih udžbenika za učenike od 1. do 4. razreda. Odbornici su usvojili više regulacionih planova i odluku kojom se zakupcima koji obavljaju ugostiteljsku delatnost noću neće obračunavati zakupnina od 1. aprila ove do 31. marta naredne godine. U radu sednice nisu učestvovali odbornici opozicije. Pre sednice, na konferenciji za novinare ispred Sava centra, Dragan Đilac, predsednik SSP-a, govorio o tome da su oni još 2018. predlagali da se održi sednica posvećena bezbednosti u Beogradu, ali je to odbijeno. Da nije, kako je rekao, možda bi bila sprečena neka od 29 likvidacija, koliko ih se umeđu vremenu dogodilo. Vraćamo se na vesti o predstojećem vikendu, epidemijskim merama i koroni. Ovo što vidite su poslednje podaci o zaraženima u Srbiji. Na početku emisije čuli smo da je pred nama vikend u kojem skoro ništa neće da radi kako bi se sprečilo širenje virusa. Vakcinacija će se obavljati po planu. Počela je i vakcinacija na 20 punktova u selima prigradskih opština, a grad je obezbedio i prevoz za nepokretne do domova zdravlja.
U Beogradu je inače skoro 1400 novozaraženih koronom. Ovako izgleda kriva koja pokazuje kako se kretao broj zaraženih od 26. oktobra do danas. Epidemiolozi najviše strahuju da nam se ne ponovi ovaj pik koji smo imali početkom decembra. Tada nismo imali stroge epidemijske mere. Zato smo pozvali stručnjaka u goste da nam objasni pravila po kojima se kreću i suzbijaju epidemije. Doktor Radmilo Petrović je naš gost. Dobroveče. Videli ste kakve su nove mere donete za predstojeći vikend i kako biste vi ocenili ove mere? Pa za mene su te mere smešne. Smešne? Zašto? Smešne, pa zato što nisam znao da oni misle da se virus više širi noću nego danju, više voli vikend nego van vikenda. To su mere trebale da budu mnogo duže. I cijela nedelja, pa možda i dve nedelje da budu mere, a ne samo vikendom. Medicinski deo kriznog štaba je tražio najmanje 14 dana. Da li je to vreme koje bi bilo potrebno da se virus zaista suzbije? I šta može vikend da promeni? Ne bi to bilo dovoljno vremena da se virus suzbije, ali bi bilo svakako jedno vreme koje bi omogućilo da se ubrza vakcinacija 2-3 puta. Po meni ova vakcinacija ide jako sporo. Međutim, te mere bi trebale samo da malo zaustave kretanje i komunikacije ljudi da se ne inficiraju u masovnom broju. A za to vreme iskoristiti, znači te mere bi samo malo odložile napad virusa, ali bi omogućile da se malo komotnije i brže izvrši masovna vakcinacija. Kod nas je vakcinacija u priličnom zamahu, a opet nekako ta kriva nam raste i stalno nam raste broj zaraženih. Desilo se nešto slično i u Izraelu. Zbog čega se to dešava? Pa vidite, ja sam rekao da vakcinacija ide sporo. Mi smo vakcinisali tek koliko, vidio smo ovde 660.000 ljudi sa dve doze. Vakcinacija je kad se prime dve doze, a ne jedna. Jedna je početak vakcinacije, a druga doza je tek vakcinacija. I tek 3-4 nedelje iza druge doze se stvara imunitet i može da utiče na to da smanji prenošenje virusa, da smanji cirkulaciju virusa. I to ti 666.000 vakcinisanih koji su primili drugu dozu, oni ne čine ni 10% stanovništva Srbije. A 10% stanovništva Srbije ne može da zaustavi širenje virusa. Treba da bude 50% najmanje da bi se napravio taj imuni bedem koji će štititi i smanjiti cirkulaciju virusa. Dakle, vi mislite da bi mere trebalo da traju najmanje 14 dana, dakle da traju duže, da bi se povećao broj onih koji će biti vakcinisani. Jeste. A kako onda objašnjavate da u decembru, kada nam je bio najveći pik, videli smo malo pre u Beogradu kako izgledala kriva, da mere zapravo, ne mogu da kažem da nisu postojale, ali nije bilo ni ovih koje sada imamo? Pa te mere sve koje mi preuzivamo, nošenje maski, distanca, to je rastojanje, dezinfekcija ruku, prostorija, to su sve neke mere koje ne mogu da daju takve rezultate kao što može da da vakcinacija. Te mere su sprovođene, ali one ne mogu značajno da utiču na krivulju epidemije. Virus je još uvijek nepredvidiv, neuhvatljiv. On se širi nekim nepoznatim putevima. Osim toga što se širi respiratorno, to jest kako moji kolege volio da kažu, kapljično, on se širi i u vazduhu. Jedan zaraženi izbacuje viruse u prostoriji gde se nalazi više ljudi i više to nisu kapljice, to je aerosol, to je prašina infektivna koju svako može da udahne i da se zarazi. U virus naučnici još uvek upoznaju, to smo videli. On je i mutirao. Da li ovom skoku broja zaraženih doprinosi britanski soj? Svakako. Ja mislim da će čak preuzeti dominaciju. To je virus izgleda, ne znam tačno, ali izgleda da je mnogo infektivniji zato što je potrebna manja količina virusnih čestica da izazove infekciju. Dok je ovaj stari virus već malo slabiji u tom smislu u prenošenju.
Vidimo da je veoma teško odrediti pravi trenutak kada popustiti mere, kada ih pooštriti. Negde sam pročitala da je epidemiologija zapravo psihologija, da treba znati kako upravljati ljudima i kada im reći kako da se ponašaju. Kako biste vi ocenili ovo što se nama dešava? Epidemiologija je, prvo da kažem, epidemiologija je medicinska ekologija. To je deo biologije najznačajniji po meni. Taj virus teško da možemo kontrolisati u potpunosti. Znate, on mutira, to je njegova prirodna osobina, da on mutira i da se on bori za svoje mesto pod suncem, da se on bori da zauzme što veću populaciju ljudi. A mi se protiv njega borimo antitelima koje stvaramo, a on se bori mutacijama. Stalno. A kako se borimo sa merama i sa ovim što radimo? Virus kao virus radi uvek isto, epidemija kao epidemija. Da li se ova razlikuje od drugih i da li su mere koje mi sprovodimo dobre, jer se dobro snalazimo? I mi kao Srbija i uopšte čovečanstvo vidimo da svako pokušava na svoj način da odgovori. Jeste, postoji jedna teška situacija usled ovog virusa koga ne poznajemo još uvek dovoljno. On se stalno danas iznenađuje da pravi neke nove, da daje neke nove osobine. Međutim, taj virus mi moramo da sprečimo vakcinacijom što veće broja ljudi, ali ne u Srbiji, ne na Balkanu, u Evropi, u svetu. Dogod taj virus negde opstaje u nekim nerazvijenim zemljama koje nemaju mogućnosti da sprovedu vakcinaciju, da naprave antitela i taj imuni bedem, on će biti pretnja za one koji su uspešno putem vakcinacije njega suzbili. Prema tome, svet je jedan, jedinstven, jedno biće i mora da bude mnogo koordinacije i mnogo zajedničkog delovanja svih zemalja protiv ovog virusa. Nekoliko puta ste ponovili da nam je vakcina ključna, da je zapravo najbitnija u sve ovo što radimo. U ponedeljak će godišnjica od izbijanja variole vere. Tada nije bilo dileme ko želi vakcinu, koju želi vakcinu, šta misli o vakcinaciji i sl. Šta vi danas govorite onima koji sumnjaju u vakcine, nove vakcine, uopšte u imunizaciju? Pa da nije bilo tog epohalnog otkrića koji je Jenner još pre dva veka otkrio vakcinu protiv variole, mi bi se i danas borili sa variolom, gde je umiranje bilo nešto oko 50, pa čak i preko 50%, znači svaki drugi je umirao od variole. Strah od umiranja od variole vere je bio toliki da nije trebalo ni poziva, ni propagande. Svi su trčali glavom bez obzira da se vakcinišu što pre, da se zaštite od virusa. Mada i ta vakcina nije davala 100% zaštitu. I tu smo imali, ali broj tih koji su imali te blage oblike, to se zove variola bez ospe, variola sine exanteme, takvih je bilo malo. Imamo tu podacima našim. Najviše je bilo onih teških slučajeva. Ali hoćete da mi kažete da se mi ne plašimo dovoljno? Tačno. Mi se ne plašimo. Ovog virusa je da je smrtnost 1-3%. A je li treba da ga se plašimo? Treba da se plašimo. Zašto? Pa zato što je opasan. Zato što, osim toga što ubija 1-3% onih koji je zarazio, ostavljaju teške sekvele, teške posledice. Ti ljudi ostavljaju invalidi koji su bolevali koronavirus. Eto, zato treba se plašimo. Hvala vam mnogo što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala i vama. Verujem da ćemo imati još mnogo prilika da razgovaramo. Hvala. Najlepši pogled na Beograd trenutno sa radnog mesta ima Milisav Ristić. Ako zamišljate neki penthouse na vrhu poslovne zgrade, grešite. Milisav je kranista. Njegova kabina je skoro 200 metara iznad zemlje. Nesebično je podelio to iskustvo sa našom ekipom, pa ćemo zahvaljujući njima svi mi moći makar na trenutak da uživamo u tom pogledu. Nalazim se na 40. spratu Kule Beograd. Ruke mi se tresu, nije uopšte prijatno biti na gradilištu. Mi smo negde na više od 150 metara visine. Kako je biti kranista? Dobar dan, pa u nekim situacijama dobro, u nekim loše. Sve u svemu radimo taj posao, navikli smo kao i svaki.
Jeste li bili nekad na ovolikim visinama? Mislim, meni prvi put da sam baš ovoliko visoko. Pa na ovolikim ne, nešto manjim da, na ovolikim visinama ne. To nam je novo iskustvo za sve nas. Verovatno velika odgovornost. Naravno, psihička odgovornost za sve, jako odgovoran posao, psihički težak, fizički ne, psihički mnogo i tako. Stignete li da uživate u pogledu koji je fenomenalan od dana? Pa stignemo kad nema toliko posla, kad smo na pauzi, možemo i da odmorimo i da fotografišemo, slikamo, zabeležimo neke zanimljive slike i tako. Pa vi onda imate najlepše slike na društvenim mrežama, pošto ste vi direktno odavde, pruža vam se fenomenalan pogled. Pa jesu, slikamo sve što nas zanima, što nam je zanimljivo, što nas sve izgleda. A da li se plašite nekada kada radite svoj posao? Pa ne, mi taj posao radimo godinama, to sve, kao i svaki, navike, sve stvari navike i za nas je to kao i svaki običan posao, kao i za vas, vaše, tako i za nas, naše. Mi smo se dugo penjali, boga mi, do ovog 40. sprata i nije nimalo lako kad onako izađete iz lifta i vidite da ste na ovolikoj velikoj visini, vidite da mucam, nisam tako skoncentrisana kao vi. Pa dobro, vi niste navikli, možda imate strah od visine, sve to ima, ali dobro, kad bi sve sljedeći put vam bilo dosta drugačije, kao i nama kad smo prvi put bili, sve... Kako počinje vaš radni dan? Popnete se ovdje na 40. sprat, uđete u vašu kran kabinu? Pa ne, ja idem liftom do 35. sprata. Ja 35. spratu, na 35. spratu imam prelaz na kran. Tu pređem i onda neki 50-ak metara idem merdevinama, kao što vidite. Kako idete merdevinama? Ovako sa spoljne strane? Ne, unutra, vidite ove merdevine unutra. Unutra konstrukcije, to idem gore, uđem u kabinu, vizualni pregled svake krana, jutarnji i onda krećemo sa radom. Toliko, Ana, sa 40. sprata Kule Beograd. Ja ne smem više da se približavam. Uglavnom, ovo će biti najveća zgrada u Beogradu sa svojih 168 metara. Priznala nam je Sanja da se mnogo uplašila i da joj nije bilo sve jedno, ali ipak osmeh nije mogla da skine. A mi se vraćamo sa oblaka na zemlju. A to prizemljenje ponekada ume da bude surovo. Po jedan obrok dnevno na nekoliko lokacija dobijaju oni kojima su narodne kuhinje jedini spas od gladi. Pored crkvene i državne, od početka pandemije radi i solidarna kuhinja. I za sve njih ima posla. Kao i do sada, po besplatni obrok ispred Srpske pravoslavne crkve došli su danas svi oni kojima je hrana bila neophodna, a nisu mogli sami da je kupe. Nakon preuzimanja pomoći iz kuhinje, deo ljudi iz Francuske ulice otišao je svojim putem. Pojedini su seli na obližnje klupe, otvorili kese i pravili trpezu na kojoj ručaju. Neki su tu već dugo, poznaju se, razmenjuju reči. Osim u verskoj zajednici, neki ljudi kojima jedini kuvani obrok mnogo znači već godinama, pomoć dobijaju u Narodnoj kuhinji Beograda. Na 53 punkta više od 3000 porodica svakodnevno uzima besplatni obrok. Da bi mogli da se hrane na ovaj način, svi oni morali su da predaju svoje zahteve Centru za socijalni rad. To su osobe koje primaju novčanu, socijalnu pomoć, dodatak tuđa nega i pomoć, stare iznemogla lica koja nemaju drugog člana porodice koji o njima brine, kao i svi oni koji primaju 50% od minimalne zarade u gradu. Za ove ljude grad svakodnevno obezbeđuje 10.000 obroka. Situacija se ne menja ni tokom trajanja pandemije, pa narodne kuhinje ni u jednom trenutku nisu prekidale rad. Kada je u pitanju, naravno, organizacija rada na samim punktovima, pojačene su znači sve epidemiološke mere, produženo je vreme podele obroka kako se ne bi pravile gužve na samim punktovima. 3 puta nedeljno se znači kontroliše da li je hrana ispravna, da li je sve pripremljeno prema jelovniku kako je i odobreno, da li se naravno pridržavaju svih mogućih mera oni koji to rade i do sada, zahvaljujući takvim merama, nismo imali ni jedan problem koji se tiče, znači, bilo zatvaranja nekog punkta ili obustave podele zbog korone na određenom punktu. Redovi za hranu veliki su i kod Vukovog spomenika. Na mestu na kojem od pojave virusa korona članovi solidarne kuhinje dele besplatne obroke za beskućnike, siromašne, nezaposlene radnike i ljudi koji se brinu o nemoćnim susedima čije su penzije niske. Imaju 20 kuvara, ali hranu ne pripremaju svi svakog dana, već se raspoređuju prema obavezama i mogućnostima. Pripremaju se kuvana jela koja nisu skupa, pasulj, đuveč, razne vrste testenina. Namirnice dobijaju od sugrađana koji žele da pomognu, a ima i onih koji im preko računa daju dobrovoljne priloge u novcu. Broj korisnika je pre godinu dana bio negde oko 60, na primer. Međutim, prošle nedelje podelili smo oko 400 obroka na samo jednom punktu u gradu.
eventualno možda planiramo i pokretanje još jednog punkta s obzirom da za tim zaista postoji potreba jer gladih ljudi u Beogradu ima mnogo više od tih 120-150 koji kod nas dolaze sredom, subotom i nedeljom. Ljudi dolaze, pričaju međusobno svoje muke, svoje priče, vidi se da ima mnogo bolesnih i starijih koji pešače kilometrima samo da stignu do cilja i dobiju nešto malo hrane. Tu su i oni koji imaju malu decu ili porodice koje nekome nose hranu. Procenjuje se da u Srbiji više od pola miliona stanovnika nema novca ni za osnovne potrebe, a da oko 0,1%, nešto više od 7.300 ljudi, živi ispod granice siromaštva. Da bacimo sada pogled kroz vaše fotoobjektive. Na parkingu ispred prekršajnog suda na Voždovcu otvoren je šaht. Ovako stoji više od mesec dana. Inače, ovaj parking koriste i pacijenti Doma zdravlja Voždovac, a neposredno pored je i COVID ambulanta za decu. Ni po danu ga nije lako videti, a zamislite tek šta može da se dogodi noću. Sliku nam je poslao Mitar Aleksić. Mi smo se raspitivali. Ovaj parking ne održava ni parking servis, niti sud. Uputili su nas na komunalnu inspekciju, odakle je u popodnevnim satima stigao odgovor da do sada nisu dobili prijavu o ovom opasnom šahtu i da su čim im je stigao naš dopis poslali inspektore na teren. Oni su naložili Beogradskom vodovodu i kanalizaciji da hitno postave poklopac na šaht. U međuvremenu je ova opasna rupa obeležena trakom. Šaljite nam svoje fotografije jer kada se udružimo, brže rešimo problem. A sada jedna malo drugačija slika. Ova kuca jutro se provozala oko 8:37. Slike je na našu Facebook stranu poslao Aleksandar Grujičić. Ona na Facebooku ima skoro 200.000 pratilaca. Ceo tiraž knjige je prodala za samo 3 sedmice, a bavi se istorijom. U opisu strane stoji vaša dnevna doza zanimljivosti i malo poznatih činjenica iz domaće i svetske istorije. Stranica za sve zaljubljenike u prošla vremena i stare fotografije. Aleksandra Bogdanović je autor istorijskog zabavnika i moja gošća večeras za vas. Dobroveče. Dobroveče. Prvo da te pitam nešto. Šta je s ovom Baba Martom? Videla sam da pišeš o njoj, tera nas da nosimo kratke rukave pa čizme. Ko je Baba Marta? Postoji li? Baba Marta je personifikacija meseca Marta. Može se pronaći u svim slovenskim narodima, u njihovim verovanjima. I pošto je dobila ime po rimskom bogu Marsu, kao i Mart, verovanje kaže da ona može da bude surova, kao što je Mars, i oštra, ali isto tako može da bude razdragana i topla ako prevlada taj deo koji najavljuje proleće. Tako da to je Baba Marta. U Srbiji Baba Marta ima višeznačno značenje, može da bude baš surova. A odakle tebi ideja da pokreneš istorijski zabavnik, da istoriju prikažeš na zabavan način? Pa sve počelo sa tom Facebook stranicom sad već pre 8 godina, 2013. Ja sam želela da pokažem i mlađim generacijama koje su eto tako poslovično nezainteresovane za istoriju, da istorija ne mora da bude dosadna, kao što je ponekad u školi, nego da može da bude i zabavna i iznad svega jako poučna. I onda sam poželela da im se približim na mrežama na kojima su oni. I eto, tako je počelo. Počelo je od Facebooka, nastavilo se na Instagramu, sada je tu i stoimeni sajt, a evo sada i knjiga. Da li si imala uopšte pojma da ćeš dobiti toliko pratilaca, da će toliko ljudi biti zainteresovano i da ćeš na kraju doći do knjige koja je rasprodata za 3 nedelje? Da, moram da kažem, knjiga, dakle, trenutno je u štampi drugi tiraž, zaista otišla je za 3 nedelje na moje i izdavačevo veliko oduševljenje. Pokazalo se da su ljudi zainteresovani za istoriju, da vole da čitaju, da vole da čuju, bilo da su nostalgičari, bilo da stvarno žele nešto novo da nauče, bilo da već znaju pa hoće da se podsete. Ja nisam očekivala toliko interesovanje, ali Facebook stranica je baš za kratko vreme mnogo narasla i onda to mi je bio dobar pokazatelj da treba da nastavim dalje. Rekla si da ti je ideja bila prvo da mladima približiš istoriju na neki zanimljiv način. A ko su tvoji pratioci? Da li ti pišu? Da li si se zadržala na mladima ili se ciljna grupa proširi? Ciljna grupa su sad bukvalno svi. Meni pišu od tih nekih bukvalno osnovaca pa do ljudi po kojima ja vidim, ono i po fotografijama, i to vidim da su u pitanju stariji ljudi.
ljudi, a najveće stvarno mi je čast kada mi pišu istoričari, da mi kažu da im je mnogo drago što je neko ovo uradio, da im je mnogo drago što kao eto prikazujem neke zanimljivosti, neke ljude čuvam od zaborava i meni je to stvarno najveća čast. Ti si koleginica, novinarka, završila si politikologiju, znači nisi završila istoriju. Nisam. Gde pronalaziš sve ove činjenice? Kako ih proveravaš i koliko vremena ti ode dok sve ovo pronađeš i nama plasiraš na internet? Da, dosta vremena. Ovo se od hobija pretvorilo uskoro pa ono stalan posao. Šta da kažem, to je sad za 8 godina, to je sad već jedna i baza podataka i baza ljudi. Ja sad zaista poznajem dosta istoričara. Mogu da ih pozovem, da ih pitam, da proverim informaciju. Naravno, tu su knjige, tu su arhive. Sve u svemu, sve to zahteva dosta kopanja. Dobro, svaka čast na ovom kopanju. Ja sam ovde gledam i to mi je zanimljivo. Piše istorijski zabavnik, ozbiljno zabavne priče od Drave do Južne Morave. I kada smo razgovarali, ti si mi rekla da želiš da ceo Balkan ujediniš istorijskim pričama, a da se ne baviš politikom. Pa to meni zvuči nemoguće. Kako ti uspeva? Moguće je. Eto, ta knjiga bi bio dokaz da je to moguće, zato što kada sam krenula u sve to i kada je bilo potrebno napraviti neki koncept knjige i nekako sve to uobličiti, pokazalo se da bi bilo duboko nepravedno te neke ljude razdvojiti samo zato što danas pripadaju različitim nacionalnim istorijama, zato što su oni u prošlosti tesno sarađivali, često bili veoma bliski prijatelji, saradnici i jednostavno nije ih bilo moguće razdvojiti. Sa druge strane, eto, ta knjiga sadrži priče ljudi koje smo, moram da kažem, dobar deo njih i zaboravili, a koji to nisu zaslužili. Da li imaš povratnu reakciju od ljudi koji žive van Srbije? A šta ti kažu? Da li su zadovoljni? Bave li se politikom? Pa, uglavnom ne. Moji pratioci su stvarno divni, ja to moram da kažem i da ih pozdravim. Uglavnom, sad reakcije na knjigu su jako pozitivne. Mislim da nisam dobila do sada negativne komentare, što ne znači da ih neće biti, ja ostavljam tu mogućnost, ali većina ljudi je kao oduševljena jer se neko setio nekoga koga oni znaju i onda jave i kažu, jao, kako mi je drago što se neko setio da napiše priču. A većina tih likova iz knjige je stvarno i meni prirasla za srce i mnogo mi je drago što sam, eto, koliko god malo bilo, uspela da ih otrgnem od zaborava. 200.000 ljudi nije malo. Koje priče su ti najpropraćenije? Za koje dobijaš najviše lajkova, koje se najviše čitaju, a koje najmanje? Pa, najmanje, teško je proceniti najmanje. Obično neka zanimljivost možda, eto, Baba Marta bude sad aktuelna, ali ono, da sam je objavila preko leta, ne bi ljudima bila aktuelna. Nacionalna istorija se čita, ali opet, kad kažem nacionalna, baš mislim na ovu balkansku. Ona se čita više od svetske, tako da ako objavim i neki tekst koji se tiče nekoga koje, ne znam, sad u nacionalnoj istoriji Crne Gore, Hrvatske, Bosne, čak i Slovenije, to izazove dosta lepe reakcije, čak i kod ljudi koji su odavde iz Srbije. Videla sam dosta zanimljivih priča. Bilo mi je zanimljivo o Hitleru, kakav je on zapravo bio slikar, pa smo mogli da vidimo neku njegovu sliku i neki drugi slikara iz te epohe. Da li ima nešto što bi nam ti izdvojila kao posebno zanimljivo i posebno važno da vidimo u ovoj knjizi? Da, ja sam već nekoliko puta, dosta ljudi me je pitalo da li imam omiljenog lika. Omiljeno, sve moje deca. Da, sve su. Međutim, ja moram da kažem da je stvarno priča o Radoslavu Grujiću meni jedna od najdražih. Ako ne znate ko je to, nije ni čudo. Stvarno je bio dosta, on je dosta zaboravljen. Reč je o srpskom proti, koji je uzgred u knjizi nosi ime srpski Indiana Jones, bavio se arheologijom i najpoznatiji je po tome što je pronašao zemlje ostatke cara Dušana i iz Prizrena ih prenuo ovde u Beograd. Zahvaljujući njemu, oni su danas u crkvi Svetog Marka. Hvala ti što si nas posetila na njega i na sve istorijske činjenice koje ne smemo da zaboravimo. Hvala vama. Petak veče i kiša nikada ne obećavaju dobar provod na beogradskim ulicama. Sanja Belović je i dalje na Novom Beogradu. Sanja, kakvo je stanje? Je li haos?
Pa jeste haos što se tiče saobraćaja, velike saobraćajne gužve koje možete vidjeti iza mene u pravcu Gazele, zapravo u oba pravca i u pravcu Novog Beograda kod Beogradske arene, ali prema podacima uprave saobraćajne policije kažu da je dosta mirno u saobraćaju, na svu sreću nema saobraćajnih nezgoda, iako su mokri kolovozi, pada sitna kiša u glavnom gradu, ali kažem na svu sreću kad se spoje ta tri parametra kiša, petak i gužve, opet je dobar ishod, konačan, nema saobraćajnih nezgoda, sve nekako protiče usporenije, zato što je gužva, ali ide saobraćaj, kažu. Još uvek ima gužve na autoputu, pravcu ka Nišu, ovde na Gazeli, na Brankovom mostu, Pančevački most, u smeru ka Pančevu, ali sve u svemu, ono što je najvažnije, dobro ide i nema povređenih u saobraćaju. Ana? Hvala, Sanja. Srećan put nazad u televiziju. Kako su izgledali neki veliki ljudi kada su bili mali? To još danas možete da vidite na izložbi u Obrenovcu. Da pogledamo i mi malo. Prepoznajete li ova lica? Milena Dravić, James Dean, Vlada Divljan kada su bili mali. Onima koji su njenoj generaciji bojili mladost, Gordana Ilić obojila je detinjstvo. Tinjalo je ta ideja, pa je onda bilo mnogo vremena za vreme karantina i nekako je ta ideja baš u pravom trenutku dobila svoj... Realizovana je zapravo u pravom trenutku. Baš sam tad mogla da se posvetim i sve snage. Izložba nosi naziv Pobednici jer prikazuje one koji su pobedili vreme, kaže slikarka. Sva ova deca, kako ja to shvatam, su pobedili život, zato što većina njih više nije živa, a mi sad u ovom trenutku razgovaramo o njima, tu su, život jeste borba i oni su se borili, uspeli su, uprkos svakakvim preprekama, da evo mi znamo za njih i to znamo po lepom. Izložba je privukla razne generacije od baka i deka do osnovaca iz Obrenovca. Bili su tinejdžeri, mislim da su šesti ili sedmi razred, došli su sa svojom nastavnicom i nisu znali, i bio je jedan dečak kome su neka imena zvučala poznato, kao možda Elvis Presley, mislim da mu je zvučalo malo poznato. Ostali nisu čuli ni za koga, ali su bili vrlo zainteresovani da saznaju. Izložba Gordane Ilić je nešto što imamo, događaj koji imamo u galeriji nakon punih godinu dana, dakle, jako bitan događaj za nas, jako posećen, naravno, u skladu sa svim ovim merama koje su propisane. 37 slika rađenih pigmentom na drvetu govore o umetnosti koja prevazilazi vreme. Gordana Ilić do sada je, osim u Srbiji, izlagala i u Austriji, Poljskoj, Kanadi i Argentini, a ovo joj je prva izložba u njenom rodnom mestu. Ne znam za vas, ali meni su Meryl Streep i Milena Dravić premedene na ovim slikama. I tako smo mi došli do kraja ove emisije. Za razliku od prošlog vikenda, ovaj ćemo lakše podneti u kući. Najavili su nam kišu. Baba Marta se ne šali, a ni korona. Čuvajte se. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak. Ostanite uz RTS.